I pozdrav ljudi, moj ime je The Biggie Boy, ono što sad snimamo je igra My Mom is a Witch. That's a love bitch. Šalim se. To sam ja uveo. Igramo igru My Mom is a Witch. Ono što želim odmah na početku da vam kažem je da će na... Izvinjavam se. Da će na sajtu Chrono.gg ova igra biti snižena sa 20 evra na čak 3 ili 4 evra, nisam siguran, ali sve u svemu ima popust od 70%. Tako da, ako ste pri novcu i želite da kupite ovu igru, otidite na Chrono.gg. Igra će 7. juna, znači sutra, samo sutra, znači pošto na tom sajtu samo jedan dan ide sniženja, znači jedan dan jedna igra, drugi dan druga igra, treći dan treća i tako ide u nedogled. A sve u svemu, znači 7. 6. ili ti sutra će ova igra biti na sniženju. Da. Ko želi da je nabavi, neke nabavi. Za igru vam treba jedna tastatura, 3 džojstika, 4, to jest vi i još 3 igrača ili ti 4. Zašto mi četvorka u glavi? 3 igrača, znači vi i još 3 igrača, 3 prijatelja, devojka i njene drugarice, ili kako već hoćete, ne znam. Ako ste papučar, šalim se. Znači, jednostavno, sve što vam je treba, tastatura, 3 džojstika, džojstik možete uzbrati kod Kineza. Ako ste uzimali onaj... fidget spinner, da pogledam kutiju, ja da vidim kako se zove, pošto sam ja to uzeo kod Kineza još. Znači, ako ste uzeli to koji košta 600 dinara, sigurno imate za džojstik koji košta vjerojatno 500 dinara, tako da... šta da vam kažem, uzmite džojstik, kupite igru, zabavite se. Okej, ono što ću ja sada igram je... regular game. Igramo sa zelen baćem, zato što mi je zelena omiljena boja. To već znaju ljudi. Snake amulet, poison immunity. Daj, koji će mi poison immunity, brate? Uopšte mi ne treba poison immunity. Antidote. Isto poison, ne treba. Jel, dugo nisam vidio ovu likušu. Ajde da otključamo da odmah uđemo ovde. Ovo, sam se obradovao sa stvarima, svaka mi čast, e. Više mi ispale dobre stvari od ovih. Okej, trebam još jedan ključ da otvorim ovo, ne mogu da raznesem, tako da mi treba ključ. Pokušao sam par puta da raznesem, nisam uspeo, tako da mi ključ treba. Nadam se da će mi neko ispustiti ključ ili da u nekoj od kutija... fuck. U nekoj od kutija bude ključ. Idemo gore još. Fuuuuck. O, žuti napitak, daj vidimo šta radi. Fokus, uuuu, plus 5% double chance, može. Bila bi fora kad bi mi ovaj sa bombom ispuštao bombe. Znači ako drži bombu u ruci i ako je akcija u toku, to je animacija u toku. Evo ga ključ. Da... čekaj, ja bi prvo da pouzijam sve ove ovde.
Uuu, vidi koliko pečuraka može. Moram prvo ovoga da ubijem. Okej, ovdje ima stvarno baš puno pečuraka i to mi je super zato što... Zato što ne mogu da se otrujem. Ne mogu da se otrujem, a imam stvarno na raspolaganju baš super ovu stvar. I uzet ćemo ovo, da imamo još dva slota, da možemo da uzmemo i ovaj napitak. Ne to! Ne treba mi to. I ajde i tebe još, fuck, još si mu udario. Ljubičasti, nemam napitak, sad ćemo da imamo i ono šta radi. Heavy damage, fuck. Koliko mi još fali napitaka, samo sam dva i otkrio. Ok, imamo ovdje dole. Udario me! Uzet ćemo ovo. Idemo dole da vidimo šta ima u ovom chestu. Znači, treba mi ključ, ključ imam. Tako da... Ajde! Šta smo dobili? Magic up mi ne treba. Opa! Može. Sad možemo da vidimo i ovdje šta sve ima. Koliko imam jednu bombu. Dobro, ništa tu. Ovdje... Ne mogu da je drknem ovdje. Tako. Dobijem još jednu bombu. Dobio sam parice. Pa mogu i ovdje. Ali dobijem i ključ i bombu. Aj, fuck. Tako. Da vidimo gdje može sljedeće da ide bomba. Čekaj. Vidi, ovo mora da kupim za 50. Ali ima negdje roza. Ne, nema. Nije bitno, ajde. Idemo sljedeće da vidimo neki kamen. Evo ga, ključ tu iza, to mi ne treba. Ups. Ne. Čekaj, ja, fuck, nisam bio ovdje. Help. Fuck. You. Treba mi oružje, neko lepše, malo. Bolje. Ubitačnije. Ključ, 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 ne treba mi ključ, ne, ne, samo ključevi, čoveče. Ključ, napitak, ne treba, ne, ne. Ovdje nema ništa. Ključ, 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 zlatnici, okej, ništa. Neću, ajde, ništa. Evo, ovdje možemo da uzmemo, ovdje radi jump menhir. Ne, hatch item, ne, double damage, da, e tako. Okej, idemo, znači, sada po bossa. Da.
Tako je! Coin. Okej, turn into gold. Dobro. 20 golda sam dobio od toga. Ključ ću da bacim... Ne, čekaj me. Bacit ću mač. Ne, fuck! Čekaj. Ja se nađem sa svim... E, tako. Ću da bacim pečurkice, bre, pečurkice mi super. E, znate šta, sad bi trebao da idem po onu likušu, ali ona je toliko naporna, brate. Znači, ja nema šanse ništa da uradim kad imam nju. Neću stići ni ove da pobijem sve, tako da, ono, više ću ja pazim na nju nego na ostale. A nju moram čak do trećeg nivoa da doteram, tako da, ono, u fazoru sam, what the fuck, ajde, dađi, idi sa mnom, ajde, si zadovoljna. Sad ćeš ovdje da mi padneš, mogu da se kladim. Evo, znao sam. Čev... Koliko je smotana. Idemo. Kako super zvučni efekat je. Već sam ga zavoleo. Šta sam ovdje dobio, ne razumem. Šta sam otključio? Ne moram da dođem od dole. A bre, mala! Jesam i tebe ubio. Tako, ma nema šanse, mrtva mi je. Fuck. Bolje da nisam uzimao ništa. Pivo i ovo, i to mi bolje nisam uzimao. Fuck, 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 fuck. Au. Super. Uzet ću mač. Možda mi mač i bolji. A ova mi je mrtva. I dobio sam short bow. Ne. Još gubim health-e, super! Čekaj da pojedem. Ouuu, jadilo me. Okej, jednu sam ubio. I drugu sam ubio i dobio sam česti, to je s ovu jednu. Za produženje inventorija, to mi je lepo. Belu imam, imam i kajem se što imam. Ovdje, bomba. Da, evo ga ovdje, mogu da odem iza. Nešto sam pojao. Kakav je ovaj mač?
Long Reaper. Ne znam da li je bolji, ali nemam para za njega svakako. Uuu, shit! Fuck, zjezdu sam se. Au, sad će me gađaju. Okej, dva sam uništio. Dobro. Još ovaj. A, dobro je. Ki, imam jedan, to će mi zatrebati. Okej, od sada ću se vratim. Gdje nisam gledao, zato što nemam mapu. To je sad zaznuto. I čekajte, treba mi... Mani! Ovdje gore sam bio, nisam. Beži, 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 ubit ćete. Tako je. Ovdje bi mogu da uzem ovoga što ledi. Bukvalno, to će mi više biti potrebno nego critical. Tako da... Dođi k meni. Ovdje... Popit ćemo da imamo tramar. Okej. Evo, ovo je zanimljivo. Si baš morao. Bombica. Ajde, evo mi ga keyhole ovdje. Dobro. Ne znam da li bombu mogu da razvalim ovaj... Ovu ogradu, ako mogu, to je super, sad ću baš da vidim. Ne mogu. Zvoni mi telefon. Ne znam kako mogu ovo da razvalim. Čekaj, možda mogu ovuda. A, vidi. Nisam znao. Ok, ajde vidimo što ima ovdje dole. Dobro. Nic moj... Šta radi, nemam pojma. Mislim da ću da bacim ovu sekiru. Ne, ovo ću da bacim. Svetlu plavu sam uzimo, dobro. Ajde imamo što ima ovdje dole. Nema ništa. Hoću da razvalim ovu ovdje.
Da uzem rozu. Nemo šta radi. E, može, super. Ja mislim da bi sad mogao da idem na bossa. Da, mislim da bi sad mogao da idem na bossa. Belu jesam probao, jesam. Idemo na bossa. I mogu bi da promenim ipak oružje, tako da... Ovo mi neće trebati, tako da ćemo da ga bacimo. Imamo ovo i ovdje. Idemo na bossa, idemo na bossa, idemo na bossa, idemo na bossa i to je moj boss. Shit, još sam se ja zapalio sada. Čekaj, fuck. Mislim da sam ga ubio. Dobre, ubio sam ovog bossa, super. Imamo damage koji ću da stavim baš na ovaj mač. Ovo mi ne treba. Čekajmo ovako. Pa ću da vidim koji je bolji. 10, 20, 70, burning chance. Neka, uzet ću ovaj. To je to. Da, sad idemo na sljedeći nivo. Evo, prvi put už gledate sljedeći nivo. Na mom kanalu, mislim. Idemo. Okej, ovdje imamo svuda. Oni se međusobno tuku. Tako da znate. Znači, to je sad, to je prednost ovog trećeg. I koji je malo lakši. A, fuck. A dobro, nisam... Ne može me otroje. Čekaj bro, ovdje imam... Još... shit. Dobre. Ovdje ne, idemo ovdje. Shit. Dobro što sam sad nabuđio bukvalno mačeve, imam puno damage-a i... Bukvalno, sve mi je super. Moram ovoga brzo da ubijem. Fuck. Dobre, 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 ovdje sam se baš izvukao. Ovo oružje mi ne treba. Ovo sam pio, ovo jesam, ali popit ću još jedan. Tako da, eto. Idemo dalje. Čekaj da popim još jedan napitak, za svaki slučaj. Popit ću još jedan. E, idemo, ulazimo. Ha, ha, ha.
Au, fuck. Dobre, dobre, dobre. Još jedan ovaj za... Dobro. Bomba. Ajde, uzet ćemo ovu prvo. Okej, imamo dosta para, brate, to bi bio super. Vidimo šta je ovde. Ovde nema ništa. Idemo ovde gore. Oh, shit. Udario me. Jel moguće da sam poginuo, brate, jao? Znači, ne mogu da verujem, jedan udarac samo. Ljudi, to je bilo to od mene. Ne mogu da verujem. Ej, jedan udarac je samo trebao da ga udarim. Okej, ljudi, to je bilo to od mene, znači da ponovim još jednom, sutra će biti igra, odnosno 7. juna će biti igra na Chrono GG-u. Ako želite, kupite igru, ako ne želite, barem šerujte, eto, barem šerujte da drugi vide, tako da, eto. To je bilo to od mene, hvala vam na pažnji i doviđenja. Ćao!